Jutro donosi iznenađenje. Promenu vlasti. E, sasam ja vaš vođa. A bivša vladarka ima novog najvećeg prijatelja. Ogo. Puštenom stanju. Njemu je ovo lijepo. I bukvalno najvećeg. Ovoliko. Do sada smo aj gogo najbolji prijatelji. Ali gogo moj. A neko drugi ima novog najvećeg neprijatelja. Zlobnice jedna bre, rodila si se bre, ljubomorna i sujeta bre. Strašno.